uzeo Wrangler, kako? Wrangler. A put do Kovanicu. Srbijo, najlepša bajko, Srbijo, oče i majko, Bože Kiruna, jer mi te volimo i ti voliš nas. Srbijo, najlepša bajko, Srbijo, oče i majko, Bog neka bude uz nas, jer mi te volimo, jer ti voliš nas. Voliš, da. A? Gdje, a? Priroda. Zimski idila. Idila. Prava. Ovako. Evo malo smo došli na Kopaonik, potom staro selo Bigrice. Tu će kad Zoki dođe iz Pariza da napravi novi Kopaonik. Ovdje će biti ski staza, ali tako? Tako je. Da ti kažeš, Dorice? Žičara će da bude od Bigrice do gore do staro selo. Tako da će ovdje biti ski staza, restorani, barovi, sve će to Zoki da napravi. Ali kad dođe iz Pariza. Je tako, Dorice? Šta ti misliš samo, da li bi to, da li je to dobra ideja, Zoranova? Dobro. Evo ovdje sa strane, tu će da bude... Što radimo? Tu će da bude hotel. Hotel, motel. Tu će bude hotel. Da. Moramo samo malo da vatamo zemlju. Se krize. Prizova. Srosanki spir. A dobro, nije tako strašno. Gore nije pa viš da ABS. Kako zna da bude, nije strašno. ABS kuću. Pa sam. I tako. I tako.